Gospodin Sotiro, ja ne znam koliko smo puta do sada vi i ja razgovarali. Vi ste jedan od retkih ljudi koji je ostao skoro sam ovde u ovim praznim, hladnim kancelarijama i jedino kod vas radi ova termopeć. Da tako kažem, kao i svi mi koji volimo 1. maj, i vi ste čekali i dočekali da posle 6. prodaje 1. maj konačno dobije vlasnika. To je firma E. Mirolio sa sedištem u Italiji, a direktnu kupovinu je realizovala firma E. Mirolio Dimitrovgrad. Potpisnik ugovora je gospodin Todor Dimitrov, inače... Georgijev. Todor Georgijev. Pa ja o Dimitrov. Potpisnik ugovora je gospodin Todor Georgijev, inače direktor E. Mirolio Dimitrovgrad. Ja sam malo pre razgovarao sa njim, pre toga i sa vama, i naravno kao direktor on je odobrio da vi ja razgovaramo uz dosta toga ambicioznog što mi je rekao kada su u pitanju dalji koraci. Veliki broj radnika koji su ostali bez posla, radnika 1. maja, veliki broj tekstilaca koji bi želeo da radi u, ja ću slobodno reći, svetski poznatoj i priznatoj firmi, veoma često zovu i pitaju za detalje kada će se početi sa radom, kada će se radnici primati, koliko radnika na početku, kakvi su prvi koraci. Pa evo ovako, prvo da vam kažem da je firma E. Mirolio kupila 27. 10. ovu fabriku, praktično kupila je deo starog 1. maja, odnosno pogone koje je držala Akamura 1. maj. Nakon prodaje situacija u fabrici je bila takva da je zakupac hale 1 firma Mercatus iz Beograda bila u proizvodnoj hali 1 i sada je u proizvodnoj hali 1, tako da je gospodin Eduardo Mirolio vlasnik cele kompanije Mirolio izašao u susret firmi Mercatus da ostanu i da završi ugovorene poslove u toku kalendarske 2017. godine, tako da će oni u proizvodnoj hali ostati do 31.12.2017. godine. Nakon toga planirano je da se krene sa proizvodnjom prvo u hali 1, a potom i u hali 2 i 3 od strane vlasnika E. Mirolio Dimitrovgrad praktično. Planirana je prvo proizvodnja da se pokrene u hali 1, pošto je hala 1 opremljena. U hali 1 je Mercatus doveo paru iz Tigra, pošto znate da je kotlarnica ostala u vlasništvu 1. maja AD, tako da u toj hali postoje svi uslovi. Oprema je kompletna, nova i postoje svi uslovi da se odmah pokrene proizvodnja. S obzirom da će Mercatus da napusti 31. proizvodnu halu 1, čine se napori da se sa proizvodnjom u hali 1 počne 15. januara. E, sad da vas pitam šta će se raditi u toj hali, koliko radnika ćete uposliti odmah u startu i koje radnike, da tako kažem, na koje radnike računate, s obzirom da je bio i sajam zapošljavanja, gde je, kažu, najviše red, najduži red bio na štandu E. Mirolio. Pa, bilo je puno prijeva i na sajmu zapošljavanja i mi smo u kontaktu i sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Imamo, od uvek smo imali dobru saradnju, tako da ćemo i sada da imamo sa njima saradnju oko prijema i zapošljavanja radne snage u novoj firmi. Takođe i ovde puno radnika koji i rade ovde i po drugim firmama i nezapošljenih podnose prijave za zasnivanje radnog odnosa. Radnici mogu da dođu i ovde kod vas. Mogu i ovde da dođu, da podnesu prijavu. Na bazi tih prijava vršimo uvid
koja radna snaga i krenuće se, znači, sa odabirom, počev od brigadira, tehnologa, pa do samih proizvodnih radnika. Da bi se krenulo, koliko vam ljudi treba? Pa da vam kažem, osnovni program... O radnim mestima, otprilike. Da. Osnovni program koji radi Emi Roljo je ženski program. Ženski program, znači Emi Roljo radi sve, počev od ženskog kostima, pantalone, suknje, haljine, čak i laganu trikotažu i sve više vezano za ženski program. S obzirom da je hala jedan specijalizovana za izradu muških odela, teške konfekcije, vlasnik i tehničko osoblje i direktor Todor Georgijev su mišljenja da ta hala ne treba da se remeti i da se postojeće tehnološke linije demontiraju, da se postavi nova tehnologija za izradu ženskog programa. Tako da će za početak da se ubace na postojećem stanju, da se pojedine linije malo preurede, da se krene sa proizvodnjom ženskih kostima, ženske pantalone, dok, jer su pregovori oko ugovora za izradu muških odela i hala 1 će ostati za izradu muškog programa. A paralelno se čine svi potrebni napori da se pokrene... Nastavit ćemo, samo da zaokružimo halu 1. Dakle, da bi startovali tamo negde 15. januara uslovno, vama je potrebno koliko radnika? Pa krenut će se od 100 do 150 radnika i to će odmah da se diše. Znači, sad ne mogu da kažem krajnja cifra, ali u početku će da krene 100 do 150 radnika i hala 1, ona je kapacitet do 350 radnika, znači da li će taj broj da se čeka, da se ona u potpunosti pokrije sa muškim programom ili će da se čeka kad krene hala 2 i 3, pa tek onda da se potpuno uposli hala 2, znači to će da se vidi u toku samog... Broj radnika za mašinom, odnosno broj brigadira, pretpostavljam da će biti potrebno još neki ljudi, prateće službe, krojašnica... Naravno, evo u ovom momentu direktor Todor, ja i... Branko Đorđević, koji će da vodi, kao tehnički direktor, koji će da vodi proizvodnju, razgovaramo prvo sa tehničkim licima, obavljeni su razgovori. Emi Roljo ima jedan centar za kreaciju u Sofiji i ideja je, znači, da u Pirotu bude glavni centar za kreaciju, znači ta kreacija će da se radi na najsavremeniji način, znači kompjuterski se radi sve, tako da je razgovarano sa modelarima koji su radili ovde i koji su naravno i na službi za zapošljavanje, obavljeni su razgovori, tako da će već od 8. januara za Sofiju da krenu 4 odavde žene, devojke koje će 6 meseci da provedu na usavršavanju u Sofiji. Znači, Emi Roljo plaća kompletne troškove, primaju zaradu, smeštaj, prevoz, sve im je obezbeđeno i tamo će da provedu 6 meseca da bi one kasnije ovde obučavale dalje radnu snagu, jer se planira dosta da se uposli radnik u tom delu. Da. Reste mi što se tiče modelarnice, ja tehnologiju 1. maja sticam okolnosti znam. Što se tiče modelarnice, da li je ona, s obzirom da je mnogo toga ovde zastarelo, da li je modelarnica spremna za rad? Pa dobro, to se radi kompjuterski, znači one će... Pa jeste. Nešto će i doneti od opere. Naravno, sve što je potrebno... Kompanija Emi Roljo, siguran sam da će sve tehničke uslove da obezbedi. Mislim da je to najmanji problem, da se stvore uslovi za rad. Dobro, idemo dalje. Dakle, 15. kreće, 150 radnika, neki će ići za Sofiju, neki će ovde početi da rade. Idemo na... Za Sofiju idu kreatori. Da, kreatori. A ovde se sada, u ovom trenutku, obavljaju razgovori sa brigadirima, koliko brigadira?
Pa, mislim da će, ideja je da se što više brigadira, čak i po svakoj brigadi da budu duplo, po dva brigadira, da se blagovremeno upoznaju sa načinom i metodama rada, da bi kasnije svoje znanje preneli kada krene hala 2 i 3. Znači, u ovom trenutku će što više brigadira da se uposli i oni će za početak, znači već od 3. januara 2018. godine, oni će da krenu do Dimitrovgrada, pošto Dimitrovgrad već šije za kompaniju Emirolio, da se za početak upoznaju sa načinom i metodama rada, tehnologijom, sa modelima i tako dalje. I od 15. se planira, znači, da u saradnji sa njima se pozovu neposredni proizvođači i da se krene sa proizvodnjom. Znači, je radna snaga za proizvodnju. Ja ću upotrebiti stari izraz teko 2 i teko 3, odnosno da. Konfekcija 2 i 3 kada? Pa, sada konkretno ne mogu da kažem da li će... Kako su planovi dugoročni? Ne, pa tamo, znači, već se radi na tome da se dovede para i treba da se malo nešto investira oko vode, pošto je ona isključena, da se proveri hidranska mreža, da negde nema slučajno curenja i tako dalje. Znači, to je to što je neki preduslov. A što se opreme tiče? Pa oprema ima tamo, oprema je sigurno zastarela u odnosu na halu 1. Nešta, deo opreme će sigurno da se iskoristi, a deo opreme će da se obezbedi. Ako u hodu će se kupovati. Da, da, da. E, kakvi su dugoročni planovi sa ta dva proizvodna pogona? Šta se tamo raditi i još koliko radnika Mirolja želi da uposli? Pa ću vas posle pitati sveukupno kadrovski deo, tehnički deo i tako dalje. Pa, najpre govorimo o proizvodnom delu. Pa, planira se u prvoj godini da se uposli od 800 do 1000 radnika. Znači, do tamo, kraja godine se osposobe teko 2 i 3 i da se krene da se radi. Teko 2 i 3 će sigurno još u prvoj polovini, da ne kažem najduže do tamo do aprila, maja meseca sigurno da se osposobe. Koliko radnika i šta će se tamo šiti? Tamo će isključivo da se šije ženski program. Da. Koliko, recimo, radnika, kao što ste rekli za konfekciju 1, pa dobro, ja ne znam sad... Koliko? Neću da vas držim za reč, ali okvirno govorimo. Pa dobro, ja okvirno mogu da kažem kako je ranije bilo, ali s obzirom da će novi program da se radi, pitanje tehnološke linije, kako će da budu postavljene i koliko će one da potražuju radnika. Tako da stvarno u ovom trenutku ne mogu da kažem, ali ako sam rekao da će to biti neka ukupna cifra za prvu godinu od 800 do 1000 radnika... Nije malo. Nije malo. Dobro, recite mi, s obzirom da je mnogo toga kompjuterizovano, osavremenjeno i tako dalje, Mirolio je svetska firma, što se tiče ovih uslužnih uslovno delatnosti i kadrovske i pravne službe i ljudi koji će uređivati ovaj napušteni prostor i tako dalje. Još koliko tu radnika, da li je Mirolio to pominjao i da li planira da okupa i da sredi, da tako kažem, ovaj zastareli 1. maj da ga podmadi? Naravno, naravno, sigurno će u infrastrukturu paralelno da se ulaže sa pored proizvodnih hala, pa odmah je, znači, ugovori su ponuđeni za dva radnika koji održavaju zelene površine, sada nisu zelene, ali ugovori su ponuđeni službi obezbeđenja. Razgovarano je za početak to da bi sve profunkcionisalo u delu proizvodnje, razgovarano je sa mehaničarima, tako da imamo tu viziju, imamo stanje zadovoljavajuće, znači ljudi su izrazili želju da ovde rade, tako da nema nikakvih problema vezano za upošljavanje, jer moraju, nakon što Mercatus izađe iz proizvodne hale, moraju mašine da se očiste, da se
preurede, rezervni delovi moraju da se obezbede. Sve će brzo morati da se radi. Naravno, ulje da se promeni, ja ne znam sad sve, ali i za to je potrebno, da kažem, nedelju do desetak dana, zato je i planirana proizvodnja da krene negde oko 15. januara, jer moraju da se... Kadrovska, finansijska služba. Da, da. Pa da, sve će to da nismo još, konkretno Marija Stojanović, bivša finansijska direktorka nakon Slaviše, mlada ona ekonomiskinja, ona već radi i ona je zapošljena u Emiroljo, ona će da vodi finansije i knjigovodstveno stanje. Pitam ona vas direktno, da li ste i vi... Yes. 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 Vi imate trenutno zamenik direktora ovog dela, s obzirom da će Todor Georgijev valjda biti direktor. Da, da, Todor zajednički, to će se spojiti Dimitrovgrad, kako mi je rekao, Georgijev i Pirot. Todor Georgijev je prekaljeni direktor, stari iskusan direktor i svakako njegovo znanje i iskustvo je preko potrebno ovde. On je svakodnevno tu, znači ja sam ovde... On će i danas doći ovde. Da, doći će i danas. Ja sam tu da mu pomažem, dogovaramo se, čujemo se, jer ovde isto treba konkretno svakodnevno na terenu, tako da je to to. E sad, ono što me interesuje, malo pre u ovom neobaveznom razgovoru, mi znamo i vi i ja, ja sam stariji od vas, možda znam više kako je Primaj nekada izgledao, a malo pre ste mi rekli da ste bili fascinirani svim onim što ste videli u fabrikama Mirolio u Bugarskoj, a kako li je tek u Italiji. Pa pretpostavljam da će nešto slično tome biti ovde. Kako je Mirolio izgradio, čujem da ima i hotel sa 4 zvezdice, ima vinograde i tako dalje. Dakle, recite mi o Bugarskoj. Pa dobro, to je stvarno to... možda ne može rečima da se opiše i da se stekne utisak koliko je to jaka. Ovo pitam zbog poverenja koja treba, jer radnici 1. maja su sve do sadašnje nisu imali poverenja. Ovaj čovek je nešto sasvim drugo. Pa znate šta, u razgovoru sa ljudima iz Bugarske, koji u Bugarskoj Emiroljo ima tri ogromne fabrike, to su ogromne fabrike koje upošljavaju oko 2800 radnika. Znači, to besprekorno funkcioniše, to je najsavremenija tehnologija, roboti su prisutni kako u proizvodnji, tako u magacinima. Znači, stvarno, da nisam otišao, ne bi verovao. Čime se bave? Sve su u Slivnici ili? Ne. U Slivnici dve fabrike i 26 km u Slivnici u gradu Jambol je još jedna fabrika koja je potpuno nova, koja je 2005. godine počela da se gradi i gde je potpuno nova oprema, sve novo. I šta on radi tamo? Tamo je potpuno zaokružen proces proizvodnje, znači od najobičnije sirovine počinje da se pravi vlakno i na kraju dolazi do tkačnice, preko predionice, to je puno laboratorija, tu je sve zastupljeno, znači to treba da se vidi i ja bih stvarno voleo samo ne znam koji procenat toga tamo što postoji da se prenese ovde u ovom gradu, mislim da će to i za fabriku i za grada bude veliki dobitak. Hotel 4 zvezdice. Pa dobro, to je sasvim normalno za... Vinarija? Vinarija, pa dobro, mi nismo bili u vinariji, obišli smo, znači prevashodni cilj posete je da se obiđu fabrike i da se vidi sistem rada, da se vidi način proizvodnje, i taj deo je stvarno fascinantan, tu nema govora. Naravno, probali smo i njegovo vino. Čujem, ovo je više pikanterija, da će za novu godinu svako od radnika u Bugarskoj dobiti po 10 kartona njegovog vina. Pa dobro, ja mislim da su i do sada tako dobijali. Jel tako? Tako sam čuo. Kako je Mirolio kao čovek? Sasvim normalan, prirodan, najobičniji gospodin koji
je tamo, bilo je, znači, u petak je bio neki prijem, neki banket, to je tradicija njihova, da svake godine pre nove godine imaju taj banket, tu su bile prisutne, on ima fabriku, Dika se zove, u Sofiji, isto šiju, oko 120 radnika, bilo je puno sa strane, bilo je njegovih poslovnih prijatelja iz Francuske i tako dalje. Gospodin Eduardo je našao za shodno da sa svakim se slika, sa svakim se pozdravi, sa svakim porazgovara, tako da je potpuno čovek... Koja je Srbija zemlja po redu u kojoj on ima fabrike? Pa ne bi znao tačno da odgovorimo. Ali ima ih skoro na svim kontinentima. Ima. A šta u Italiji konkretno radi? Pa u Italiji isto ima, počeo od vinarije do proizvodnje. To je porodična firma koja je osnovana odmah posle njegov otac je osnovao, tako da oni imaju tu proizvodnju tkačnice i predionice. Gospodin Sotirov, vraćam se početku razgovora, čekali smo i dočekali. Ja vam čestitam na strpljenju, bilo je različitih komentara, u ostalom ljudi uvek komentarišu, vi ste sve istrpili i evo, došli ste, razgovaram, ovde nema nikoga. Je li ima nekoga ovde u upravnoj zgradi? Ne, ne. Vi ste, i kad nije bilo grejanja i sada kada se grejete na ovoj šestici, izdržali sve, istrpili sve i ja vam čestitam na upornosti i eto, dočekali mi roljo. Nadam se da će i Piroćanci i Srbija dočekati mi rolju u onom najlepšem mogućem svetlu. Ja vam čestitam. E, hvala, hvala. Ja bih želeo sada da se zahvalim i vama, jer uporedo sa par ljudi koji i radnika uspeli smo da očuvamo fabriku, ali želim i vama prevashodno... Mnogo su nas kritikovali, svašta su govorili o nama. Pa dobro. Ima tu, ne želim tu, da, ali da, želim prevashodno i vama pozitivni. I vašoj kući da se zahvalim, jer mislim da ste uvek blagovremeno i pravo, sa pravim informacijama i objektivno izlazili, tako da je potpuno podjednak doprinos i vaš i za grad i za fabriku, i mislim da ćemo u svakom pogledu da nastavimo obostranu saradnju na još... Još bolji način. Na bolji način. Samo još jedan detalj, mala digresija, gradonačelnik Vladan Vasić je pre nekih mesec dana imao radnu večeru sa gospodinom Miroljem ili ručak, ne znam, ali na moje pitanje kakav je čovek, on je jednom reči rekao sve fenomenalno. Tako da... Neka je dobro došao i neka je sa srećom od 15. januara. Piroćancima ćete na najljepši način da čestitate novu godinu. Svakako, svakako. Isto sam ja od gradonačelnika čuo to što ste i vi rekli. Nakon te radne večere vrlo pozitivno mišljenje imao i gradonačelnik takođe veruje da je ovo dobra stvar za grad, i ja verujem da je to dobra stvar za grad i siguran sam da će ova treća privatizacija da bude uspešna i da će pored Tigra i Mišlena ovo da dodatno podigne standard i kvalitet življenja u ovom gradu. Samo bih na kraju da ne zaboravim, mi smo pričali svo vreme o gospodinu Eduardu, moram da vam kažem, niste upoznali, on ima izvršnog direktora iz Italije koji živi u Slivenu, to je gospodin Rimini, koji je izvršni direktor operativan, koji kontroliše, znači, kompletno njegova praktično desna i leva ruka zajedno, živi u Bugarskoj, priča fantastično bugarski, on ovde dolazi najmanje jedan put nedeljno, trudi se da se i čini sve napore sa direktorom Todorom da se ovo što pre pokrene,
i svakako njegov doprinos i njegovo angažovanje i njegove elan da se ovo podigne i njegove zasluge za ovu fabriku su podjednako važne i bitne. Dakle, posle Mišlena ili Tigar Tajersa, Pirot će imati još jednu svetsku firmu Mirolio, odnosno Mirolio 1. maj. Još jednom neka je sa srećom. E, hvala, hvala. I zvaće se baš tako, E Mirolio 1. maj.